Dobar dan i dobrodošli. Ovo je kurs koji je pre svega namenjen početnicima i naprednim korisnicima i bukvalno predstavlja jednu malu školu Excela. Ukoliko ste gledali prethodne lekcije i ukoliko su vam se svidele, zamolio bih vas da lajkujete i subscribe-ujete moj kanal, kao i da uključite notifikacije kako biste u buduće dobijali obaveštenja o lekcijama koje izlaze. U današnjoj lekciji govorit ćemo o relativnim i apsolutnim referencama. Za početak, u ovoj našoj tabeli obrisat ćemo ukupne, odnosno krajnje vrednosti za naše račune, kako po mesecima, tako i posebno po računima. I uradit ćemo ponovo formulu za obračun za mesec januar. Svaku kalkulaciju, odnosno svaku formulu, kao što smo već rekli, započinjemo znakom jednakosti i želimo da sumiramo sve, da saberemo sve ove vrednosti. Idemo od ćelije B4 plus B5 plus B6 plus B7 plus B8, pritisnemo taster Enter i dobili smo našu kalkulaciju i obračun. Sada za mesec februar, mart i april možemo ovako isto da uradimo, a možemo na lakši način da iskopiramo ovu formulu našu koju smo već uradili kombinacijom tastera CTRL-C. Vidite, pojavlja se ovako pokretna isprekidana linija, kao da kažem neki mravi koji idu, i obeležimo ćelije u kojima želimo da iskopiramo ovu našu formulu odavde. Obeležili smo ove tri ćelije i kombinacijom tastera CTRL-V mi smo iskopirali formule i dobili tačne rezultate za pojedine mesece. Ukoliko dva puta kliknemo, mi vidimo šta ova naša formula radi. Mi smo zadali komandu, u stvari, da od ove pozicije, od ove aktivne ćelije, da nam formula sabira 5 ćelija na više, odnosno da sabira vrednosti 5 ćelija na gore. To isto važi i ovde kada dva puta kliknemo, znači rekli smo saberi mi od ove pozicije 5 ćelija na gore. Takođe, ako skroz pomerimo i unesemo neke proizvoljne vrednosti i iskopiramo jednu od ovih formula, iskopiramo na ovo mesto ovde i kao što vidite, nije bitno što ovde stoji 0,00, to je samo do formatiranja ćelije, bitan je ovaj rezultat, šta nam govori ova formula, kaže, znači i ovde smo zadali kopiranjem ove formule ovde, rekli smo u stvari saberi mi od ove pozicije 5 ćelija na gore. I u ovom slučaju mi govorimo o relativnim referencama ćelije. Isto važi i kada želimo da sumiramo rezultate po računima posebno, odnosno po redovima, započinjemo znakom jednakosti, pa počinjemo od prve vrednosti plus C4 plus D4 plus E4. Pritisnemo Enter, vidite da smo dobili tačan rezultat, iskopiramo ćeliju, odnosno iskopiramo formulu CTRL-C, obeležimo sve ćelije gdje želimo da prenesemo tu formulu CTRL-V i ona nam je uradila totalnu kalkulaciju. Isto važi za ovu formulu, šta nam ona radi, mi smo zadali komandu, odnosno formulu napisali da nam od ove pozicije sabere 4 ćelije u levo. Takođe i da smo ovde stali, dvoklik, svejedno, saberi mi 4 ćelije od ove pozicije na levo. Kažem, tu u ovim slučajima govorimo o relativnim vrednostima. Uvešćemo ovde još jednu, da kažem, kolonu, procenat, da vidimo koliko je procentalno učešće računa u ukupnom iznosu. Pa, na primjer, što se tiče struje, računa za struju, započinjemo formulu svaku znakom jednakosti, idemo ukupno za struju, podeljeno sa ukupnim troškovima, pritisnemo taster Enter, dobili smo tačan rezultat, odnosno ovo nam kazuje da je procentualno učešće računa za struju u ukupnim računima 16,8% od maksimalnih 100%. Ok, hajde da iskopiramo ovu formulu i da je prenesemo u ćeliju ispod. I kao što vidite, dobili smo grešku, divided by 0 ili podeljeno sa 0, što je nemoguće, tako da
hajde da iskopiramo ponovo ovu formulu i da je prenesemo u sve ove ćelije, ali kao što pretpostavljate dobit ćemo takođe grešku. Ok, ako 2 puta kliknemo na ovu ćeliju, šta nam ona kaže? Mi smo napravili formulu da nam ona uradi deljenje od ove pozicije 1 ćelija na levo i 5 ćelija sa vrednošću 5 ćelija na dole. 1, 2, 3, 4, 5. To je F9 ćelija. U redu. Ako izađemo iz ove kalkulacije i uđemo ovde u ovu formulu, šta smo rekli? 1 ćelija na levo i 5 na dole. 1, 2, 3, 4, 5. Kao što vidite, to je prazno polje, zato Excel pokušava da nam pomogne, ali u ovom slučaju ne može, jer dobijamo u stvari netačan rezultat. Mi u stvari želimo da uvek delimo sa ovom vrednošću ovde. Isto važi i za neku drugu, na primjer račun za pivo. F8, on deli sa ovim ovde, a to je prazna ćelija. Vrednost je 0 praktično. A mi želimo da kažem, delimo uvek sa ukupnom vrednošću. U tom slučaju, relativne reference više ne mogu da nam pomognu, pa moramo da uvedemo apsolutne ili fiksne reference. Kako se one uvode? Tako što ono polje koje želimo da ostane fiksno, mi dodajemo ispred slovne oznake, dodajemo znak za dolar i ispred broja takođe dodajemo znak za dolar. Znači, $F, $9. Pritisnemo Enter, ok, to je ostaje onih 16,8%, ali ako takvu formulu sada iskopiramo i prenesemo je na ostale ćelije, vidite da smo dobili tačan rezultat, a kao ukupno dobili smo broj 1, što u stvari predstavlja 100%, odnosno ovde vidite, znači 10% je učešće za telefon, 19% kreditna kartica i tako dalje, ukupno to čini 100%. Ovo ovde ćemo brisati jer nam je samo služilo za pokazivanje i to bi bilo to. Znači sada kada 2 puta kliknemo vidite da nam od ove pozicije ide 1 ćelija na levo i uvek nam podeli sa ćelijom F9. Kažem, to bi bilo sve za današnju lekciju, vidimo se uskoro.